Druga Mojsijeva, glava 11. A Gospod reče Mojsiju: još ću jedno zlo pustiti na Faraona i na Misir, pa će vas onda pustiti. Pustit će sasvim i još će vas terati. A sada kaži narodu, neka svaki čovek ište u suseda svojega i svaka žena u susede svoje nakita srebrnih i nakita zlatnih. I Gospod učinite narod nađe ljubav u Misiraca. I sam Mojsije beše vrlo velik čovek u zemlji Misirskoj kod sluga Faraonovih i kod naroda. I reče Mojsije: ovako veli Gospod, oko ponoći proći ću kroz Misir. I pomreće svi prvenci u zemlji Misirskoj od prvenca Faraonova, koji šćaše sedeti na prestolu njegovu, do prvenca sluškinja za žrvnjem i od stoke što je god prvenac. I bit će vika velika po svoj zemlji Misirskoj, kako još nije bilo niti će je kad biti. A kod sinova Izraeljevih nigde neće ni pas jezikom svojim maći, ni među ljudima, ni među stokom. Te znate da je Gospod učinio razliku između Izraeljaca i Misiraca. I doći će sve te sluge tvoje k meni i poklonit će mi se govoreći: idi i ti i sav narod koji je pristao za tobom. I onda ću izaći. I otide Mojsije od Faraona s velikim gnjevom. A Gospod reče Mojsiju: neće vas poslušati Faraon, da bih umnožio čudesa svoja u zemlji Misirskoj. I Mojsije i Aron učiniše sva ova čudesa pred Faraonom, a Gospod učinite otvrdnu srce Faraonu i ne pusti sinova Izraeljevih iz zemlje svoje.